nad njim. Rastav je tako tih i tako plah, tišina spušta se polako sad na kraj, sve tako mirno čeka ljube bez uvek pesmi zuj. Lako i nečujno nestao je dan, krugo njega je prazan, on je sam, krugom na usnama sam. Stoji i zrača dan. A zanimljivo je opet kod vas uočavam dve osobine koje su sasvim suprotne. S jedne strane, i sami ste rekli, da vas sve dotiče, da ste o svemu i o uspesima i o tako nekim zlim jezicima uvijek razmišljali da ste sve doživljavali, a sa druge strane vas doživljavam kao jaku osobu i upornu koja uspe da uradi ono što želi. Jao, to ste mnogo lepo rekli, kad bi mogla na tome da se završi. Pa, strašno sam osjetljiva. Ta osjetljivost i ta moja emotivnost je doprinela da se moja karijera brže završi nego što je trebalo ili mogla je duže da traje. Sve me pogađalo. Ja sad iz ovih godina koje imam, iz ovog smirenog stanja, povučena u svoju kuću sa svojim suprugom posle 26 godina braka, gde vodi jedan miran, domaćin život. Ja mogu sada da govorim to što sam malo čas rekla, pa ako neka im se diže, neka podižu svoj tiraž. Ranije to nisam mogla da kažem, jer nisam imala vremena da nešto dublje razmišljam o tome, jednostavno zato što sam išla iz turneje u turneju, iz posla u posao, iz snimanja ploče u drugi studio. Recimo, televizija je tada imala 2 kanala, to je bila crno-bela televizija, tada još uvek. Tu se svašta događalo. Ja sam i u TV Dnevniku pevala. Tako da ja nisam imala vremena da nešto o tome dublje razmišljam, da li tu treba negde naći kompromis sa takvim ljudima, konkretno sa štampom, ili ja sam patila. I ja sam tu svoju patnju pretočila u moje pevanje. Tako da na mojim pločama ćete jako retko vidjeti neku mnogo vedru kompoziciju. Čak i ta vedra ima jednu dozu, jednu notu onako sentimentalne. Ja prosto nisam znala veselo da pevam. Jer možda i nisam baš dobar odgovor dala. Prosudite vi sami. A znate što mi je strašno zanimljiva? Osobina Dita, da je u karijeri uvek fantastičan i da ide do maksimuma, a da je u svakom trenutku opet sasvim spreman na to da živi samo porodičnim životom. Znači da od karijere odustane na neki način. Od svih tih horoskopskih znakova znam samo da sam bik. Ja svoje podznake ne znam. Možda mene neki taj podznak vuče na ovo što sam bila. A možda me i deli, jer ja stvarno strašno volim kuću. Za mene je kuća, znate, malo sad već nekoliko puta rečeno, oaza. Stvarno oaza. Ja imam malu bašticu. Ja strašno volim tu moju bašticu. Tu moju kuću, ja ne znam, ja je toliko volim da ja vrlo često menjam sedište iz ovog ugla, pa onda gledam onaj ugao, pa onda sednem onaj ugao, pa gledam ovaj ugao. Ne mogu da se zadovoljim gledanjem, toliko je volim. Ja je sama spremam, ja sama perem prozore, čistim sneg zimi ispred kuće, možda među prvima, zato što sam možda ja na udaru, pa ću reći,
ajde njoj da naplatimo kaznu, pošto je to ona, jer ima razloga. Zašto to govorim? Ja sve sama radim. Naravno, muž mi pomaže koliko može, jer on ima svoje poslove, on radi tamo gde radi. A gde radi? Pa on je direktor za spoljnu trgovinu u Crvene zvezde, fudbalskom klubu Crvena zvezda. To je baš lepo. A vidite, zanimljivo je to isto i tu ćemo staviti kraj malo na ovu temu, da ste baš i kada ste bili u najvećem zenitu, uvek nekako stavljali porodicu na prvo mesto. Koliko sam mogla. Znači, to ipak ne ide baš tako lako. Pa jako teško. Ali, verovatno, nalaženjem mog sadašnjeg supruga, baš zato što smo se bavili istim poslom, zato smo i opstali. Eto, što se tiče pevača u to vreme, imam utisak da je konkurencija bila nekako s jedne strane jača, a s druge strane slabija. Sad ću da objasnim u kom smislu. Pre svega, bilo vas je manje zato što ste morali da prođete pre nego što ste se uopšte pojavili neverovatnu proveru. Znači, uopšte da biste došli na radio talase, na festivale, morali ste da ispunjavate jako visoke kvalitete, visoke uslove, dok sada, na primjer, ima mnogo više konkurencije u smislu da ima mnogo više pevača, ali je kvalitet gotovo nikakav. Ja ću sad vama nešto da kažem, što možda retko ko zna, mali broj ljudi zna. Ja sam išla, kad sam počela da pevam, mene su poslali na audiciju u Radio Beograd. Ne da me nisu primili, nego su me izbacili iz studija. I ja, povređena, jer znam da sam nepravedno odbačena, da nisam talentovana, rešim da više nikad ne idem. Međutim, nažalost pokojni Bepo Rambosek, koji je bio urednik reklamnog sektora u Radio Beogradu, on je na popularne tada svetske šlagere imao pisce, mislim da su to radili ovi ljudi iz Vesele večeri, da bi osmislili lepe tekstove reklamne. Tada se reklamirala neka romanija, namešta i tako. Zato znam što sam to baš ja pela. I sudbina je htela, kad su me izbacili, da je Bepo Rambosek bio u studiju gde je to čuo. I on je mene pozvao telefonom i rekao, sine, dođi ti kod čika Bepa da ti snimaš lepe reklame i lepe pesme, a ne one koje ti ne znam ko tamo nudi. I ja sam došla. Ja sam na ta mala vrata preko njega ušla u Radio Beograd. Ali nisam sasvim ušla. Još uvijek to nije bilo ništa ozvaničeno, jer u to vreme je bilo jako na ceni kad kažete vi ste radio pevač. Ja sam išla na turneje, jedina ja sam pevala zabavne melodije, a išla sam sa pokojnom, nećete verovati, ako ne znam da li ste čuli za Vuku Šeherović. Niste. To je jako, pa ona je već bila pri kraju svog pevačkog veka i tako, bila već u godinama. Sa njom sam išla. Ne mogu sad da se setim, izvinjavam se, bojim se da ne pogrešim, zato ću možda kasnije da spomenem. I sećam se da su te pevačice, da smo prekidali turneju, zašto sam ih pomenula, i odlazile na jedan dan u Beograd, jer su imale živu emisiju kao radio pevači obavezni da otpevaju. Vidite koliko je to bila strašna cena biti radio pevač. Koliko je trebalo mnogo znati da vas primi neko. Možda je taj neko bio tog dana nešto na levu nogu ustao, pa me nije ni saslušao. Znate, možda i to. Tu je sve oko nas, kao pre kad smo mi maštali i stvarali sve za vas i nas. Za svako vreme važi, da ima svojih traži, pa i mi u njemu nekad i sad. Prvi put kada smo mi koncert naš odsvirali, našli smo novi svet, pronašli nas. I
nekada pevali pesmu tu baš kao sad. Da kažeš nisi hteo, jer možda nisi smeo, da tu pesmu voliš kao ja. La la la, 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 la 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 la, la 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 la. La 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 la. Da su pustili tada po kvalitetu festivali ličili na San Remo? U ono vreme? Da. Da. Jer mi smo San Remo kopirali. Mi smo morali od nekog da naučimo. I naša televizija, i reditelji koji su to radili, a i mi pevači koji smo učestvovali na njima. San Remo je bio uzor svima nama, ne samo u Jugoslaviji, tadašnjoj Jugoslaviji, nego, ja mislim, cijeloj Evropi. Jer San Remo je osmislio taj festival i napravio od njega stvarno jedno, da ne kažem svetsko, ali evropsko čudo. Interesantno je jedan podatak za koji ja stojim iza ovog što ću reći, da su Italijani koji su imali svoj San Remo znali za sve naše festivale ovdje u Jugoslaviji. Oni nisu prenosili to sigurno, ali znam da su bili komentari, da su uglavnom obaveštavali svoje gledaoce, slušaoce preko radija ili preko svoje televizije šta se događalo u susednoj Jugoslaviji na tom i tom festivalu, koji je pevač, koja je pesma, da li je to emitovano. I, recimo, eto, to znam. Znam iz tog razloga što smo nama je Trst tada bio najbliži. Da li smo išli na Zagrebački festival, Opatijski ili Ljubljanski, mi smo odmah trknuli do Trsta da malo osvežimo garderobu. Svi Tršćani, čak i oni koji nisu iz Trsta, su znali sve nas vizualno ovako. Kad bi nas videli, možda se ne bi setili imena, ali su nas sve znali. Tako da to je lepo bilo. Lepo je bilo znati da vas i preko granice neko zna, pogotovo iz takve zemlje gde je pesma jedna od najlepših na svijetu. Vi ste počinjali u vreme kada je egzistirao samo radio, tako da ste bili svedok otvaranja prvih televizijskih studija. I strašno mi je zanimljivo kako se tada radilo, jer ste rekli čak da, iako vam je to jako drag posao, da je to ipak jedan od najnapornijih. Najnaporniji u smislu, u lepom smislu, da ste odgovorni, jer tada kada je televizija radila, kada je počinjala 59. i 60. Tad nije bio magnetoskop, nismo imali magnetoskop, nego sve se odigravalo uživo. Da li je Lola Đukić pravio emisiju koja je išla kao, recimo, Građani pokorni ili neka druga emisija, mi smo to probali, ali se uživo izvodilo. Pevanje uživo bilo, sve što se radilo bilo je uživo. Nikakve razlike nije bilo između vesti koje su išle u 7:30 ili u 8, ne mogu da se sjetim tačno, ili nas izvođača koji smo popunjavali program. Sve se događalo uživo. Tako da je to bilo, jeste psihički naporno, ali kad to dobro ispadne, onda se samo radi. Ali poslije ste imali, na primjer, na slovo to. To je kasnije došlo, tu je već postojao magnetoskop, tu smo već mogli da malo eksperimentišemo, ali se to sve još uvijek događalo na sajmištu, odnosno na sajmu, onom Beogradskom sajmu, gde je bila ta mala televizija, kako mi zovemo, dok nije postala velika televizija u Oberdaljevoj, na Tašmajdanu. Na slovo isto išlo u crno-beloj tehnici, tada prvi put, dok za nekih kasnije, nekih 10 godina, Vera Berlović nije ponovila, ali sad u boji, jer smo imali sasvim drugačiju tehniku. Tako da je slovce 2 puta bilo živo. Pa ste imali kontakte sa nekim generacijama koje su odrasle uz te emisije? Da su vam prenosili kako su vas doživljavali uopšte?
Pa ne, ja uglavnom doživljam da me tako prepoznaju na ulici i kažu malo smešno već više, malo to, meni je smešno. Obično mi kažu, znate, ja vas znam, pa onda se ipak malo ogradi, pa misleći možda na svoj izgled, gledajući mene, mada ja ništa nemam protiv. Znate, ja sam bila mala, rekao, znam. Znači, obično tako. Sve se da to završi. Ja sam bila mala, rekao, verujem. A vi ste, da ne kažem, bili mali, ali stvarno počeli ste jako rano, sa nekih 17, 18 To morate godina. tako da počnete. U show biznisu, to je, mislim, sasvim adekvatna reč, jer to je svetski biznis koji je ušao u sve delove ove naše planete. Znači, nije ga izmislila ni Kina, ni Rusija, nego ga izmislio Zapad, to jest Amerika, gde je taj show biznis nekih 20. i 30. godina tamo počinjao. Tako da je ta reč prešla granicu i došla na sve podneblje. Tu se rano počinje. Nažalost, morate da izdržite, koliko izdržite, izvinite. Ali, ako ne počnete rano, ne verujem ni da će vas posle 20. neko primetiti i prihvatiti i pomoći vam. Tu je jako važna mladost. Mladost zbog toga malo i izgleda. Drugo, u toj fazi kad počinjete pre 20. ste u najjačoj mogućoj fazi stvaranja. To se naročito odnosi na glumu i na pevanje. Jer to je živa scena i to je otprilike. A šta je vas baš usmerilo u tom pravcu? Da li ste vi od one dece koja su uvek znala šta će biti u životu ili je to nešto drugo uticalo na to da vi baš krenete tim stazom? Ne, moja želja je bila da studiram psihologiju, strašno volim tu nauku i mislim da sam jako obdarena za to, možda zato što sam u znaku bika. Volim da proučavam ljude, ne da volim u onom lošem smislu, nego ja nisam velika pričalica i ovoliko koliko danas ja pričam, čudim se sebi. Ja više volim da čutim i da posmatram i da slušam. Međutim, ja kažem, zato da u sudbinu verujem, to je nekako meni bilo predodređeno. Ja sam još od najmanjih nogu, ali stvarno od najmanjih nogu. Ja mislim da je taj moj komšiluk još uvijek živ i može da potvrdi ako ga nađete, a to je tamo gdje sam se rodila u Bulevaru Revolucije 54. Tu ja verujem da još ima živih svedoka koji se sjećaju da sam sa 5, 6, 7 godina urlala preko terase pevajući, ali tada gradske narodne pesme, jer mi nismo imali zabavnu muziku, zabavna muzika je bila kroz gradske pesme, jer naši stari su išli na te balove oficirske pre rata, mislim drugog svjetskog rata, odnosno između prvog i drugog svjetskog rata, na te oficirske balove gdje se u stvari takva muzika izvodila, gdje su se igrala ta lagana kola i tu muziku su mene moji roditelji naučili. Ja sam to pevala. Naravno, da li je to trebalo pevati kako treba, sigurno nisam dobro pevala, jer ja sam bila još od onda grlata i ja sam to sve glasno pevala, ja sam bila predodređena da me neko mora da čuje. I čuli su me. A išli ste na solo pevanje, bili ste u muzičkoj školi? Jesu. Bila sam na akademiji kod profesorke Ljiljane, koja nažalost više nije, zapravo odavno nije živa. Ona me usmerila i ona je govorila da ću ja biti njeno najveća Aida. Ja sam bila dramski sopran. Ja sam svim silama pokušavala da nekako nađem to vreme, da idem stvarno pošteno da odradim te časove i na druge časove, ali da ostanem i u ovome gdje sam već počinjala da krčim puteve. Znate, kad sam nešto
ranije rekla da smo bili siromašni, bili smo siromašni. Tad sam ja već počela dobro da zarađujem. Nešto to, a nešto već i ta groznica, znate, putovanja, nova lica, novi gradovi. Već sam počela da izlazim u inostranstvo. Ja sam već počinjala da bivam nekako, da ne kažem neku ružnu reč, ali inficirana sa tim pojavljivanjem, znajući kakav je vek operskog pevača i da je to jedno potpuno odvajanje od, da kažem, pod znakom navoda, normalnog življenja. Ne smijete da jedete sladoled, ja sladoled obožavam. Ne smijete da pijete hladu, ja bez hladnog vode ne mogu da utolim žeđ. Ne smijete da legnete kasno, a ne smijete da ustanete rano. Kod mene je sve kontra bilo. Ja volim da pušim, ja pušim. Pušim cigarete. Ja sam i tad pušila. Tako da je sve to bilo pomalo i ja sam jednostavno nestala. Jednostavno sam se izgubila, bez ikakvog objašnjenja. Ja sam prevagnula ova strana i nije bežala. Ove noći svira harmonika, nek se zidovi šutanja sruše, neka bar jednom odnese muzika sve ove boli, sve ove tuge iz moje ranjene duše. Nek ove noći svira harmonika, davnu ljubav u nama nek budi, neka procveta snažna i velika, neka nam opet beskrajna sreća ispuni srce i grudi. Ima li mesta u tvojoj duši za novu ljubav i obećanja? Može li razum mržnju da sruši i da se opet voli i sanja? Može li razum mržnju da sruši i da se opet voli i sanja? Nek ove noći svira harmonika, nek tvoje srce probudi muzika. Pošto ste rekli da volite da posmatrate ljude i uopšte da putujete, imali ste priliku stvarno da putujete mnogo, kojim ste, eto da tako kažem, saznanjima obogaćeni posle Japana, posle Mađarske u ono neko tužno vreme i uopšte Bejruta? Da. Ovako, sažeću u jednu rečenicu. Bila sam na 5 kontinenta. Na 6. nisam bila. Australija. Ne znam zašto, stvarno nikad nisam bila. Obišla sam istok, zapad, sever i jug. Kad tešte posmatrala, ja sam željela da neku svoju kulturu odavde, balkansku, da nađem neku sredinu između svih tih kultura i da ono najbolje od svih pomalo uzmem, da ne kažem ukradem.
ja mislim da sam tu uspela, jer ja verujem u mnoge stvari koje se događaju na Dalekom istoku. Volim Bliski istok, pojedine zemlje, volim celu Evropu i naravno moju zemlju. I ja sam nekako to sažela u svoj lični, privatni život. Sve to što sam vidjela, ja sam to nekako, ja mislim da sam uspjela da pretočim u moj lični život i da tako živim. A inače, bili ste jako mladi kad ste bili u Japanu. U Japanu je već počinjao da se primenjuje zapadnjački način rada. Ja sam bukvalno, ujutro su došli po mene u hotel u 9 i vraćali me u 1 sat noću. Ja sam imala jednu, da vam ovako ilustrujem najbolje, imala sam jednu haljinu bez bratela, samo na, kako bi rekli, na fižbajne, haljinu, u kojoj sam, jedna od haljina u kojoj sam nastupala. Ta mi je bila nekako najdraža, ja nisam više mogla nju da nosim, jer ako bi pevala, ja nisam smela rukama ništa da uradim, ako bi pomerila, ona bi pala. Toliko sam oslabila. Oslabila sam jer nisam imala vremena ni da probam njihovu kuhinju, niko mi nije objašnjavao da je to izvanredna ta japanska hrana koju sad na prvo mesto stavljam. Nego sam jela na brzinu neke suve sendviče, ja sam propadala. Jednog momenta su mi neki prijatelji iz ambasade u Tokiju rekli, kaže, ti si više žuta nego Japanci. Ja sam tako počela da izgledam. I ja sam prekinula tu turneju. Na svoju štetu. Sad mi je jako žao, jer to je jedan divan narod, jako ljubazan, radan. Moje sad utiske koje sam rekla, to su oni profesionalni, koje ja nisam tad u tim godinama i sa mojim iskustvom nisam umela da iskoristim, niti je imao ko da mi ukaže, niti da me povede. Oni su mislili da sam ja spremna i gotova, jer kod njih su u tim godinama u kojima sam ja bila vrlo sposobni mladi ljudi i mlade žene, tako da sam možda ja njima smešno izgledala. Kažem, ponavljam, jako mi je žao, jer je to stvarno jedna božanstvena zemlja, divan narod od koga samo možete da naučite. A kako ste doživjeli Bejrut? Tamo ste bili baš dugo, 1,5 dana, na 60. ste se vratili, jel? 1,5 dana sam bila u Bejrutu, to sam otišla, to je bilo pre Japana, 59. i 60. Tamo sam otišla na poziv mojih prijatelja sa kojima sam u stvari i počinjala, sa kojima sam prvi put stala pred mikrofon. To je bio Duško Popović, Mića Miličević, Kosta i Neđa Mihajlović i Milanu sam zaboravila prezime, ali će oni znati ko je to, ako budu gledali. Sa njima sam prvi put stala pred mikrofon, 53. godine u Smederevu u domu JNA. Da kažem da su me kao oni otkrili. Kad sam igrala šah u Branku Krsmanoviću. Naravno da sam bez razmišljanja otišla, jer oni su provereni bili moji drugari, zreli ljudi, pametni, intelektualci, koji su znali da gde me zovu, iz kakve kuće dolazim, da će voditi računa i uopšte nisam razmišljala. Sela sam u avion, naravno sa blagoslovom mojeg roditelja, jer oni su ih poznavali, svi su dolazili u kuću. I u Bejrutu sam bila 1,5 dana. Za tih 1,5 dana sam tamo napravila jako lep utisak na sve njih. Moram malo opet digresiju da napravim. Kad dolazite u takvu jednu zemlju, Bejrut je posle Beograda najlepši grad na svetu. Bar u to vreme je bio. U klubove i te noćne lokale u kojima su oni imali angažman, ja sam došla kao zvezda programa.
Ja sam mogla da pevam koliko sam htjela, da odem kući kad sam htjela. Vlasnik lokala u kome sam pevala bio je srećan da zna da ću sutra doći, ako dođe. Znači, bila sam gazda celom tom Bejrutu, čak su me i prozvali Belom Libankom, mislili su da ću tamo da ostanem. Ja Bejrut nikad neću zaboraviti. To je bio najlepši grad koji je posle Beograda mogao da postoji. Nažalost, čujem da je sad razrušen, od njega nema ništa. Mi smo morali da prekinemo i da odemo, jer iako je meni ta klima odgovarala, to je jako vlažna klima, ja ne znam zašto meni je odgovarala, i zbog grla i uopšte mi je odgovarala. Ali je za nas, Evropljane, bila jako teška, jer od te silne vlage je počela kosa da nam opada. Ja sam se bojala da ću da očelavim, jer to više nije moglo da se izdržim. Ja sam u pramenovima gubila kosu. Pa nešto i zbog toga, manje zbog toga, ali više zbog jedne druge stvari, da su moji ljudi iz orkestra, moji prijatelji, već bili 3-4 godine van Jugoslavije i da su se zasitili, da su htjeli da se vrate svojim kućama, sa svojim porodicama, koje su tada bile sa njim u Bejrutu, da se vrate svojim kućama. Bili su zadovoljni oni što su zaradili, potpomogli su svoje porodice koje su ostavili ovdje u Beogradu, svoje familije, i to su inače bili skromni ljudi. Tako da sam ja bez reči sa njima, nije mi palo na pamet da ostanem tamo na poru. A dežurni zli jezici ovde su već bili smislili da ste izgubili glas od silnog pevanja u Bejrutu? Nikad mi nije bio veći, jer tamo, znate kad kažete za nekog, da počne ovako primjerom kao sportista, onaj koji je stalno u treningu, koji trenira, a je u formi. Ja sam pevala non stop. A ne sada terate da pevam, ja ne bi mogla da zucem 3 tone, ja ne pevam godinama. Ja čak ni u kupatilu sam ne pevam. To bi bilo teško. Sad kad bi pristala da pevam, ja bi morala najmanje 2 ili 3 mjeseca da se postepeno raspevavam, da bi došla do jedne faze kad bi mogla da kažem mogu, ali da vidimo i skok tonaliteta. Znači, ja se držim za dobrim konjem prašina sam više. Nekad je to moglo i da bude jako loše, kako je vreme prolazilo, bilo i loših stvari. Malo su ljudi preterivali, ne malo, nego bilo je gadnih stvari, neistinitih, prljavih podmetanja. Možda i to doprinelo dobar deo da ja se povučem i da polako, nečujno odem sa scene, da ne pravim nikakve, ne znam, oproštene koncerte, pa ne znam ja da objašnjavam, pa da stupam sa nekim u neke dijaloge, pa da to sad neko iskoristi. Ja sam se sklonila kad više stvarno nisam imala snage da se borim sa tim i takvim, ja sam se sklonila i to je to. Jedna tako od tih negativnih epizoda je bila i epizoda sa Jašom Rajterom. Neću da vas pitam odakle to znate, jer vi ste novinarka i treba to da znate. Drago mi je da ste me to pitali. To je negde 63. 64. godine, ako me ne vara pamćenje. Tada su moje pozicije već bile sasvim dobre ovdje u zemlji. Važila sam za jednu od vodećih pevačica u Jugoslaviji i trebalo je da pevam na sajmu mode. I ja sam, nemojte da me pitate odnos tog novca i današnje, ja to stvarno ne mogu da se setim niti znam, ali se sećam da sam ja tražila po večeri 30.000 dinara. Da, sad mogu da se setim. Sad se sećam. To je otprilike bilo 10 puta više od plate mesečne bilo koga u onaj ko je radio za ceo mesec, za cijeli mesec. Naravno, Jaša Rajter je, prva njegova reakcija je bila da me izbace sa sajma, da uopšte sa mnom neće da razgovara, ali je moja sreća bila da su novinari i svi ljudi koji rade u muzici bili na mojoj strani i da su jednostavno davali izjave da sam ja u pravu. Tada je on pozvao jednog Italijana, mislim da je to bio Toni Dallara, kome su platili 3 miliona. Ja sam samo rekla da je on 30 puta ili koliko već preplaćen nego ja, što sam ovdje domaća i sigurno da nema toliko poklonika koliko bi ja imala ovdje u mom rodnom gradu. Kako je bilo da bilo,
meni je bio pristup zabranjen na tle Sajamsko, tako da kad sam dolazila u televiziju, tu malu Sajamsku, našu, ja sam morala da idem preko šina nekih preko ograde, da preskačem, jer su me stražari smehom sprovodili, kaže, pazi da te ne vidi Jaša i nas će da otpusti. I tako sam završila. Malo smeha, ali ja sam uglavnom pobedila. Aha. A šta ste mu vi odgovorili tada? Pa pevajte vi ako smatrate, izvolite vi na mikrofon, ako vam je moj glas i moja cena previsoka, izvolite pa vi pevajte. Znam da ste tada rekli da jeste tačno da vaši honorari prevazilaze recimo plate naučnika i ministara. Pa ljudi su se uvijek interesovali za taj materijalni moment. To nije nikako čudo. Show biznis, uopšte umetnost kao umetnost, se svuda u svetu plaća više. Ona se nagrađuje jer to je jako kratkog veka. To se naplaćuje i zarađuje onoliko koliko vas služi to čime vas je Bog obdario, a i onoliko koliko vas onaj ko stoji iza vas, da li je to menadžer ili neka kompanija gramofonskih ploča ili tako nešto slično, koliko oni smatruju da mogu da izvuku iz vas. Prema tome, isto važi kao i za fudbalere, otprilike bi tako mogla neku paralelu da nađem, koliko njih služe noge, toliko služi naš glas, možda nešto malo duže, u svakom slučaju, zavisi od podneblja gde se razvijate i gde živite, da li će da neguju to ili će da vas odbaci. U našem slučaju, za naše podneblje, nažalost, nemam dobro iskustvo. A šta mislite, pošto imate iskustvo, poznajete svoje kolege, da li je nekome uspelo da na osnovu nekakvog duha za biznis nekako taj kapital na neki način održi ili to jednostavno kako došlo, tako otišlo? Pa bilo je možda iz nekih svojih ličnih razloga, ne želim da spominjem ta imena, ali bilo ih je. Jednom u gradu ko zna kom ti ćeš imati topli dom, prozor s vidicima bez dna. Sobe pune dečjeg sna, a ja ne pitaj, ja ću sada prestati već da budem mlada. Ako te sretnem bilo gde, neće nam biti kao pre, jer jednom u gradu... I vi ste bili često očevidac raznoraznih nepravdi. Ipak, u vašem slučaju, i vi ste se zaista kao naša prva dama jugoslovenske zabavne muzike održali i kada se kaže Lola Novaković, zna se to nešto znači. Da li je bilo, upravo zbog toga što smo mi kao sredina nekako čudni, bilo nekih vaših koleginica koje ste vi tada cenili, a koje jednostavno nisu uspele tako da se održe? Da li se recimo vi nekoga sećate i uopšte koje je to potrebno imati sposobnosti da biste kao ime nekako upisali svima u sećanju? Ja moram odmah da vam kažem da poimenično ne bih želela nikog da spominjem, možda bi time umanjila, a možda i dodala nešto više nego što zaslužuje. Ja ovdje govorim o sebi i ja ću vam o sebi reći. Ovo je, opet moram da
ponovim, ne pada mi ništa pametnije na pamet. Ovo je podneblje vrlo sentimentalnih ljudi. Možda je to doprinelo mojoj popularnosti, mom održanju. To što su ljudi, odnosno publika koja me gledala, slušala, osetila na neki način da im se ja predajem sa dušom, da ja to što radim zaista iskreno. Oni su mogli čak i da vide kad se meni potpuno ne peva, kad ja stojim kao da me ništa ne interesuje. I to su mi praštali. A takvih je bilo koncerata, da vam ne kažem sada procentualno, ali verujte mi da je bilo. Jer ne možete vi svaki put na isti način da animirate i da lažete. Možete da pokušate, ali to ne možete da slažete. Ne znam kako. Ja nisam bila publika. Ja ne mogu to da ocenim. Ja mogu da kažem za glumce koje sam gledala i mogu to da osetim. Pa da li bi to na taj način mogla da uporedim? Nisam stručna to da kažem, ali neka veza verovatno postoji. Tako da sam ja imala taj oproštaj od publike kad su me osjetili da sam ja to prosto jednom ovako reći otaljala. Tu sam bila, pa sad drugi put će biti bolje. Otprilike. A vi ste prestali 82. da se bavite? Jes. To je došao jedan period potpunog zasićenja. Ja nisam mogla više ništa novo da dam, nisam imala podrške tako kao nekada. Počeli su da dolaze neki novi klinci, kako se to kaže popularno. Mi imamo možda jedan ovako, pre bi se rekao, nedostatak da vrednosti koje imamo, naravno sa izvinjenjem ako mislim tu i na sebe, da budem subjektivna, da ne znamo da cenimo, da zadržimo, da to na neki način konzerviramo ili bar u tolikoj meri da pomognemo da to ne bude više kao što je nekad bilo, nego da to povremeno se ta osoba tu drži, da je imamo. Nisam to samo ja u pitanju, to je mnogo takvih imena, mogla bi da vam nabrajam satima. Ali bilo je i takvi koji su znali da se izbore. Ja nisam od tih osoba. Ja jednostavno sam od onih starih Beograđana koji, ako me ne pozovete u kuću, ja vam neću u kuću doći. Dolazim samo na poziv. Isto tako vas primam i kad vas ja pozovem. Ono što publiku zanima, to je čime se vi sada bavite, kako ispunjavate vreme, koje su vam aktivnosti? Kao i svaka druga domaćica. Ja volim svoju kuću, svoj dom. Sve radim sama u kući. Pomaže mi moj muž kad može, kad je nešto stvarno neophodno da mi pomogne. Volim to što sama radim, jer ja smatram kako ja uradim, niko neće bolje uraditi. Drugo, i nemam obaveze da nekog pratim, nema tu šta da sumnjam da li će nestati, ali su tu neke male, drage stvari koje sam celog života čuvala, drage uspomene koje sam dobijala od znamenitih ljudi i zahvalnosti što sam im podarila svoju pesmu. Tu su moji trofeji, tu je moj nekako sav mir. Imam tu malu bašticu koju volim, koju negujem koliko mogu. Jer čas ima kiše mnogo pa joj smeta, čas nema kiše, opet joj smeta, tako neka čudna zemlja. A da vas pitam, pošto imate tako fantastičan brak, 25 godina. 6. Na kojim principima treba ljudi da usklađuju svoje međuljudske, da ne kažem bračne odnose, da bi mogli da žive tako dugo zajedno? Znate, ja sam najmanje zato da se daju recepti, saveti ili kako već hoćete. To jednostavno vas pogodi ili vas ne pogodi. I Dragan i ja smo imali sreću da smo se našli. Mi se toliko dobro znamo između sebe da mi očima pričamo.
Ja recimo nekad dođem u situaciju da neko nešto me pita, u dilemi sam šta da odgovorim, ja ga pogledam, ja iz njegovih očiju pročitam. On isto tako iz mojih. To je strašno mnogo. Mi se jako dobro slažemo. Mi se jedino ne slažemo kad je u pitanju neko pevačko ime. On ima svoje favorite, ja imam svoje. Ja volim strašno, on voli zapravo Luciana Pavarotija, a ja volim Plasida Dominga. Eto, tu su jedino neslaganja. Možda i nešto malo oko ishrane. On voli mnogo mesa, ja meso mogu i ne moram. Ja volim mnogo salate, njemu guram salatu, on kaže ja sam koza. Ja volim mnogo salate da jedem jer sam koza. Ja njemu kažem ti treba da jedeš salate da bi izgledao lepši od mene, jer ja sam lepša od tebe i tako mi se šalimo i tako prolaze godine. A kako ste uopšte počeli da sarađujete? I ja se sećam da ste rekli da je on osoba koja je ne zadužena, nego koja je zaslužna za to što ste vi počeli posle neke pauze ponovo da nastupate. Pa već tada, nekih 70. godina pre nego što smo se upoznali, ja sam počela polako da se zamaram i da osjećam strašan umor od silnih putovanja, od silnih automobila, vožnje do koncerta, s koncerta nazad, noć pretvoren u dan, dan u noć. To se teško podnosi. Onda je ušao Dragan u moj život tako što je, pošto je on mlađi od mene, on je verovatno svoj deo neke mladosti i snage ulio u mene. Naši glasovi se izvanredno slažu u pevanju, ali nažalost mi nijedan zajednički snimak nemamo, osim jednog gde sam ja bila gost na njegovom solističkom koncertu u Domu omladine, kad je televizija Beograd to snimila. I tu sam ja samo sa njim jednu pesmu otpevala, onu na engleskom, onu što je pevao, nije važno, ne mogu da se setim, ali je to božanstveno zvučala. I sad nam je žao što bar nismo iskoristili jednu makar single ploču da smo napravili zajedno. Nam se glasovi fantastično slažu. Pa možda ćete to nadoknaditi. U nekom drugom životu.